Pozdrav ljudi, kako ste? Evo ja sam opet izašla, nešto danas malo kasnije. Vidim da je na kanalu nastala jedna velika bura. Pa evo za posao nisu me zvali, ali nešto drugo sam našla, imam drugo nešto u planu. Tako da treba sačekam još jedan dan da vidim da li će da mi odgovore za ovaj posao, pošto sam pitala komšinicu što mi nisu odgovorili, ona mi je rekla da se čula sa šefovicom i kako se zove, da pogledam e-mail. Ja sam pregledala ceo e-mail i spam i sve, znači nigde nikakav odgovor nisam dobila. Takođe sam i proverila CV onaj, da li sam napisala dobro e-mail moj, jesam, znači sve. Tako da kod njih je verovatno neka zbrka i zbrka, ali umeđu vremenu ja sam našla nešto drugo. Isto rad od kuće. I čak šta više, mislim da je možda to drugo mnogo bolje. Tako da, ostavila sam, znači sačekat ću još danas i sutra da vidim da li će nešto da odgovore i šta će biti sa tim. Da li su oni napravili neku grešku tamo, pošto velike kompanije, a ovo je Srbija, znate kako je u Srbiji sve, i velike firme su neozbiljne, tako da to tako ide. Nego eto, htela sam sa vama da popričam malo o tome, znači cela ta zbrka je nastala na kanalu, znači komentari, svako ima neko svoje mišljenje, ima tu naravno i pozitivnih ljudi. Dosta pozitivnih ljudi me gleda, znači evo, kao što sam rekla, znači velika podrška, ljudi me zovu, podržavaju me, govore mi da se ne brinem oko komentara i sve, ali ima nekolicina tih ljudi koji uporno mene pokušavaju da promene. Pa da vam kažem nešto, ja sa svojom bolešću kakva jesam, imam svoj intelekt i nisam budala. Ne mogu neki nepoznati ljudi mene sada da promene i da meni kažu šta ja da radim i kakva ja da budem. To, znači, jednoj osobi od 39 godina soliti pamet, to je van svake pameti, nisam ja dete. Razumete? Drugo, ja sam se formirala, takva sam kakva sam. Snimam svoje videe kako ih snimam. Niko nikog ovde ne tera da gleda. Svim ljudima koji su mi pomogli, ja sam zahvalna i uvek ću biti zahvalna, i pomogli ste mi da održim svoj život, znači da stanem na noge, borim se, teško mi je, ali nije u redu da sada vi mene pokušavate da promenite. Razmislite u tome zašto se vi tako ponašate? To meni nije jasno. Zašto u Srbiji ljudi, eto, zato je Srbija zaostala zemlja od drugih svetskih zemalja, u Srbiji ljudi samo pokušavaju jedni druge da promene. Nije to samo, to se ne dešava samo meni. Evo, imam jednu devojku sa kojom pričam, koja je isto psihički bolesnik kao i ja, isto sama, iste stvari je proživljavala kao ja. Evo, pozdravljam je, ljubim te. Znaš ti o kome pričam, neću ime da kažem, ali uvek, zato što smo drugačiji, doživljavamo, evo i ja i ona, stalno neke napade. Ali to je znači od ljudi u Srbiji. Ljudi, ne možete promeniti nekog drugog, možete samo menjati sebe. Morate naučiti šta je to znači poštovati nekoga. Znači, prvo počnite od sebe, poštujte sebe. Kako bi vama bilo da sada neko dođe vama u vašu kuću i da vam sve promeni i da kaže ne možete tako da živite, to nije kako sam ja sad smislio. Ajde razmislite o tome. Kako bi se vi osjećali? Razmislite malo. Tako da, to je glupo, gubite samo vreme pokušavajući menjati druge ljude. Znači, počnite od sebe. Promena, pogledajte se u ogledalo i pitajte sebe gde vi grešite. Znate? Tako da, to nije dobro, to je loše. Znači, evo, savjetujem i tim ljudima koji su pisali te kritike protiv mene i tako, slobodno, znači,
možete naći psihologa, psihijatra. Ja sam sama otišla da se lečim. Mene niko nije terao. Ja sam sama uvidela da ja imam greške u svom ponašanju i da imam psihoze te i napade. I ja sam otišla kod psihologa na ko pas sam se penjala uz one stepenice, nisam mogla da hodam. Da mi neko pomogne, da me neko nauči. Tako da, psihoterapija, to je jedno veliko blago koje je potrebno ovom narodu, evo ja bi to preporučila, znači, od sveg srca, onim ljudima koji imaju taj problem sa zlom. Znači, zlo je jako loše. Zlo dovodi do ratova, do ropstva, to kad želite nekoga da držite pod svojom kontrolom, to se zove ropstvo. Razumete? I to nije u redu. Svaki čovjek ima pravo da živi onako kako hoće, onako kako najbolje zna i ume. Ali samim tim da mora da nauči da poštuje nekog drugoga, jer svi zajedno koegzistiramo na ovoj planeti i moramo naučiti da živimo jedni sa drugima i da prihvatimo jedni druge kakve jesmo. Razumete to? Tako da, eto zašto se dešavaju i ti ratovi, zbog toga što ljudi ne mogu da prihvate razlike. Postoje, znači, različite rase, postoje različite nacionalnosti, postoje sad i seksualna opredeljenja, ali sve su to ljudi. Znate, i to je nešto što svako ima nešto svoje i morate tako prihvatiti tog nekoga, ali i gledati sebe, živeti kako vi hoćete. Jel šta bi bilo kada bi sada neko došao i vama oduzeo vašu slobodu života? Kada bi vama neko došao tako ispreturao vam vašu kuću, zarobio vas, šta biste vi radili? Kako biste se osjećali? Eto, to nije lepo. Tako da, peace, svima želim mir, ljubav i saosećanje. Pustite, živite i pustite druge da žive. A ajmo sada da vidimo šta danas radi paradajz. Eno, Leo, nešto laje na mačka. Da vidimo šta se dešava sa paradajzom. Znači, dalje nešto neki pocrveneo. Ovo ništa za sada. Evo ga ovaj. Znači, treba malo da ga podignem. Moram da smislim kako da ove pritke nekako, jaoj, ne znam nija kako više da ga vežem. Evo ovdje se žuti malo, ovaj mali, ovi će da požute ubrzo, još je toplo. Morala bi malo da ga zalijem, pošto nema te kiše, znači oni su obećali, oni meteorolozi stalno predviđaju, ali ne mogu nikako da predvide kako priroda radi. Jel tako? Niko ne zna šta će se desiti sljedeće. Ja sam se svojevremeno bavila astrologijom. To mi je hobi, ono. I interesantno je koliko ljudi verujete u te stvari. Ima tu nekog smisla, uticaj planeta na čoveka i to. Ima tu nešto. Ali nikad niko ne može predvideti šta će se desiti sljedeće. Tako da ni sa ovim paradajzom, koga ja svaki dan gledam, ne mogu da predvidim šta će novo da bude. Evo, znači, drži se. Ovdje imamo još, on je bre rodio baš dosta dobro. Tako da, eto, toliko od paradajza za danas. Ajmo da vidimo malo mačka. Šta ti radiš tu? A? Šta ti radiš tu? Ćeš da pozdraviš svoje obožavaoce. Ima ljudi koji tebe mnogo vole, koji vole da te gledaju i koji te pozdravljaju. Jel tako? Tako je. Tako je. A mene ovdje napadaju komarci, a tebe ne napadaju. Lepotan jedan, mali mačak. Kako se on uklapa u svaku sredinu. Kako je lep beo na ovoj travi. Mnogo je lep. Ajmo kod Lea da ga malo mazimo. Vidite,
Šta je Leo sad smislio? Dođi, dođi, dođi. Ajmo da se češkamo. Ajmo da se češkamo. Pa ti si jedan lepotan. Ti si jedan lepotan. Jel' tako? Ti si jedan lepotan mali koji hoće samo da se ceska, hoće da me gricka. Evo kako on meni uzme ruku i gricka me. Gricka me. Voli da se ceska, voli da se gricka. Uf, a si digo prašinu. Jao, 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 jao. Ne mogu da ga obuzdam. Mnogo je jak. Mnogo je jak. To je neverovatno koliko taj pas ima snage. On trči tu svuda okolo. Jao, koliko je porastao. I eto tako. Ljudi, želim vam svu sreću ovog sveta. Ovih dana nisam mogla da idem negde drugde da snimam zbog ciklusa, jer ipak neke stvari, jer žena mora i da presedi kući. Znači, čekala sam da me prođe, pa ću verovatno da snimam nešto drugo, da odem do prodavnice i tako da vam pokažem ponovo. Ali ovde nema neki krajolik, to sam htela da kažem. Evo ga malo i Neven, da vidite, da ne zaboravim. I znači, nema ovde puno šta da se snima. Ovo je jedno malo selo, a tuđe kuće naravno neću da snimam. Mislim, to je... Neću da narušavam tuđe privatnost, znate. To jedino ako nađem neku interesantnu osobu da pitam, pa da snimim neke domaće životinje ako neko ima, to ću da odem i da snimim, znate. A ovako sad, znači, dok je ova jesen, evo čekam da mi stignu za neki desetak dana motika i ašov i sekirče, tako da ću moći da izorem ovo ovde moje njivče i nadam se samo jednu stvar, a to je da će da padne kiša, da omekša zemlju. To mi je jako bitno, jer evo kako vreme prolazi, znači sve tvrđa, suvlja zemlja i onda neću moći to da izriljam. Znači treba kiša da pokvasi zemljište. Ja mnogo lakše prolazi motika i ašov. Tako da, eto, ljudi, vidimo se sutra u nekom novom videu. Ljubim vas, budite pozitivni, budite svoji i gledajte svoja posla. To će vam uvek biti nešto najbitnije u svom životu, a to je da počnete od sebe. Znate, pustite druge da žive. Ljubim vas. Peace. Vum.